Drži, ne? Nego ti je spod. Daj nam nego. Imaš još? Buce, gaj dobro, nemoj se mrdi. Ti ne vidi tamo nije vadimo malo? Pa se vidi. Malo, pusti malo, naš. Ti me gaj, daj. Daj čel drugo patim. Ono i volom veliki. Daj go Miše, daj go Miše. Daj ću ga ufrlim. Prsni me Buce. Pogledaj go! Pogledaj, brate, ku! A, boj, nema nikoj bolji od naše. Pogledaj! Gdje trajte? A? Se rodi? Buci ko neka vuna. Ajde, kaj se dobro. Marko, nuđi po mene. Ne, tako krivo, spravi telefon. A veze, pati. Pati se, dođi ponovo. Gaj, brate, kude je moj da se pati me? Idi tamo od... Od pumpa! Opa! Oh, kako dobro. Če dosta, amaci? Ujebote, tuta bugarin. Ha? Šta? Snimat se na Facebook. A. Vidi, majku mu je. Tvoja lepota boli. Ne, ono sam još ne digao. A? Neće mogu. Nemoj, ne seri, brate. Ekseri, brate, Ne ekseri. seri, nego... Ekseri. O, vidi da je mrtva. Buci, a vidiš nešto? Ne, čorav sam na te. Sad na Facebook da podeliti tamo. A? Kad sad na Facebook rekao da podeliti. Hoćemo. Vostrove, pušti ga! Ali pa ni cigare, bre, no. Nema miris. Jednom vaše džugu idi ba ti kod mene. A da Nema miris, Miša. Ja, pičku mazi. Bega Miša, Buci, nešto miris. Igor, šta je? Koliko si ja uži, bre? Vidi ga, Miku. Miku, vidi ga, koliko uži. Gledaj me što je dim. Ga ne Buci, o, kuće vas u crni tamo na Miloša. Prođu Dejko. Danas me? No, neće se u crni. Koja kuće? A Miša? Kuća. Kakav dim Buci, što jebe ja. ti što gore sa suvaj. Dobro, evo. Zima ga. Ne. Tumba. Sad neko da ofarba kuću cijelu, sve mogu zatiri. No. Bega Mišu makni kao. Ne mora ti vrmati. Bega da se kao ne gori. Ali gore dobar je, Ma jave, naš bolji. Ono ne se ni vidi. Naš bolji. Kad gori gume, ne može gori. Ona je velika, ne. A bi sve sad nekoj da te basi, sve bi si ispaka. Ne, daj Bože.
Taj gore jak zimno. A koliko ja? Pa i ovaj naš ima jak im. Nema ja sa sobe. O, pa sa go slabe, Niko nemate više gume? Dole, slobodno, gore dole. Kad ima sad još na 20. Snimate gore se vidi? A? Snimaj gore se vidi? Vidi se ne? Ne bre vamo, onaj tamo. Do bliže. Ne znam da više. Bude samo, kada se povećuje samo da... Niko. Udaram ga. To ne znate, ti mu udaraš. Au, na tebe Unaprijed begaj ti svoju vodu. Vidi kuda ide. O, O, vidi gore kako je. Ne mogu da gledam. I po denu. O.